I pozdrav svima ljudi, ja sam Aleksa. I ljudi, danas, kao što vidite, danas ćemo igrati igricu, ali nećemo ništa pričati o igrici, hoću reći neko obaveštenje. A to je da klipova neće biti koliko? Otprilike 5, 6, 7 dana, jer ćemo ići kao nešto, inače ako znate, idemo kao na neku rekreativnu, to nam je kao od isto tamo, dobro znate vi uglavnom što je rekreativna. I da, ljudi, nećemo biti koliko? Otprilike koliko? 6 dana i malo ćemo da igramo igricu FIFA. Nadam se da bi sad mogu da uzmem Dele Alija. Nadam se, ne znam. I da, ovo će biti poseban klip, kao što vidite, 10 od 10. I da, u ovom klipu neće biti edita jer, ne znam, ne mogu. I evo ljudi, došlo vreme, 3, 4 sata. Samo da se izvine što nije bilo dugo klipova i evo, krećemo. Opa, evo je ta animacija, bum! Kako ekstra. Team update, vada mi Team 83, valjda. Sad ćemo da vidimo. 82 mi Team, što je ovo? Da, sad ćemo da vidimo moj tim. A evo, akcijan je crveni, inače da, ovo je moj tim. Inače, bit će link u deskripciji od mog druga kanala. Podsjetite ga, mnogo mu je dobar kanal, da. Mada tek je počeo, ima koliko subscribera. Ne znam, uglavnom, ali doći ćemo novi na YouTube, zapratite. Meni i njemu bi mnogo značilo. Ne znam da li bi njemu mnogo značilo, ali uglavnom bit će link u opisu videa. Da, klip neće biti nešto pretjerano dug, bit će 10 minuta, možda manje, ne znam. I da, ovo je FIFA Mobile, za ko niste znali. I uvijek pobjedim protiv ovako manjih likova koji imaju manju ocenu. Ja se uvijek kopasim, mislim da ću da ih pobjedim, ali posle zato oni rokaju. Nisu ni oni slabi, ali nisu ni jaki. Ali evo sad ćemo ići u napad. Evo ga, Dele Ali. Bum, kako dobro. Ovo je dobar gol. Evo ga. Krećemo ponovo. Ovo nismo mogli. Dobro, bio dobar šut, ali evo sad ćemo da ga izvedemo ovome. Tako, za malo. Ja ovako uvek dam za malo gola, ali bukvalno. Ne znam zašto sam nju dobacio. Inače, da, evo Gerson, ja ga sam isto osvojio. Ne znam da li možda, mislim 100% možete ga kupiti, ali pretražit ćemo mi posle. Uglavnom, ovo je bio onako solidan gol. Dobro, meni je ovdje bitno da sam dao gol, tako da, nema šanse na pobjedi. Još malo je ostalo. Ne znači, nema šanse ovih koliko sekundi. Inače da, sad je, moram samo nešto da uradim. Dobro. I dobro, pobjedio sam, može. Uglavnom da. Dobro. 8200. I da, možda ćemo u ovom klipu stići do amatera. To jest, valjda Pro Amater 3. Mislim, ne znam. Još ovaj meč i to je to. I mogli bi da završimo klip. Ne znam da li sam se izvinjala, ovo sad se izvinjam
Izvinite što nije bilo dugo klipova. Ja toliko moram, znači, sad je ovo obaveštenje, znači, obavezno pogledajte ovaj video. Znači, opasno. Ovo je dobar. Ima dobro golmana. Koliko se ja sjećam, 807. Ali on nije jako ko moji Ali. Dele Ali. Opa, gdje ćeš? Opa, to mi je cool. Sreća pa mi je... Vrata ću ti da daš cool. Neću da mi da cool. Ok, ovdje inače možda ovaj lik 100% pobedio. Nop. Ja sam ovdje, nema šta. Kako da kažem, ja sam ovdje poginuo. Da. Možda i nisam. Ne znam. Možda nisam, rekao sam. Ok. I želim tako malo tiše pričam to jer je, da, rekao sam, 11 sati. Ipak, ono, nema šanse lik da me pobedi. Ovo je bio dobar šut i dobra odbrana. Uvijek nemojte ovdje da dobacujete kao ovdje. Kao što ću ja sad dobaciti da vam pokažem. Jer kao što vidite golman će da uhvati u ruku. To sam samo pokazuje jer ću ga ipak pobediti i tako da. Sad ovo, pogledajte. Bum! Lob. Evo, ovo ja volim da uradim. Šutnem bilo gdje. I to. Znači da, rekao sam u ovom klipu neće biti edita jer, ne znam, u sljedećem klipu će 100% biti edit. I da. I nadam se da bi bilo to što se tiče ove epizode, ušli smo u Ligu Pro 3. Nadam se da bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, obavezno stavite like. A ovdje, čekaj, uradit ćemo još nešto za kraj. Ćao. Ćao.